Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Alright, don't go, come to the finish, right? Easy! Stop it up!
stvari imaju pivo u džepu. Nešto loše su isti. 5 gradova smaku su isti. Kuće je kao reči. Kira pa je u tom glavu. Najšće već nešto reči. Da se to pivo ovako odreša. Glavom li u pivom. Ajde, će ne druga se pokaka, sad je možno pa žaru. Či neće druzdane. Uglavnom. Pada će se lišo skoršati i jebi ga. Thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you.
deduksija, sad deduksija, da se še za vikend. Na videu. Dobro, to sam čisto zavode naru, to je u subotu. Ne, moram se toliko učiti. Še ne, to pas to, zapravo, u subotu, nema ne prihte da idemo zutri kao, da idemo zutri na pohod kao 14 km, neka dolo do Lenska, da ne ste zaj. Prije mi su da je dan prleko, pa ta malo še to, to ti nega smeha. Če ne bo pa sama oddelala tekmo. Ko je suro, pa 4-4-20. 4-20 je zapisnil, pa pa vsak malo tako vmes. Ura, ura, to bo sam tekal. Ura, to bo sam tekal. Lako, lako, veš.